Druže, ništa nisi uradio kako treba. Dakle. Sve je bilo odvratno. Totalno isključen. Ja mu sada pričam, a on ovako. Samo što mu u oblačku ovako nije pisalo seri moj golube beli. Apsolutno neodoljiv. Ali on na momente čak i bude seksi. Na moment. To neće ni seče. Mari, to se desi, evo. Ovo je, meni, znamo, ovo je meni toliko strašno da je... Čekaj, da muče stomak. Jesi, mala. Ponovite to. Jesi, mala. Čao. Potpuno neočekivano. Tako da će ona u žiriju sa svojom bebom da dođe ovde. Dobar, najbolje ovde da mi razne. Ako dete zaplače, ako beba zaplače, kandidat prolazi. Ako ne zaplače, nikom ništa. Zvezde Granda. Subota u 21. Na Prvoj.